Male i velike balerine Ruskog baletskog studija Akademija studentskog kulturnog centra nastupile su na sceni Niškog narodnog pozorišta u okviru prvog godišnjeg koncerta ovog studija. Balet, kažu ove talentovane devojčice, vole, te su tako na sceni kao i na probama uživale. Jel voliš balet? Da. Zbog čega? Pa tamo sve igramo, učiteljice pokazaju i tako nešto. Da si srećna dok igraš? Pa da, malo. Znaš, onako, sve igramo na kontrolom i drugarice već sve narodno igraju sa učiteljicama. Balet. Da li ti voliš balet? Da. Zbog čega? Zato što je lep. Pa pripremila sam da igram konjići, ništa više. Je li to teška koreografija? Koliko si dugo vežbala? Pa otprilike mnogo. Mnogo? A jel voliš balet? Mnogo. Zbog čega? To zato što umem da stojim na prste, umem i da skačem visoko. Volim balet! Zbog čega? Zbog lepih balerina. Ne ste vi lepe balerine? Je li teško biti balerina? Ne. Koliko dugo si naporno vežbala? Da. Zašto ti voliš balet? Isto zbog lepih devojčica. A Haljina? Da. Ovaj ruski baletski studio postoji 2 godine, a za to vreme su, kažu u akademiji, njihove balerine privukle veliku pažnju publike, ali i žirija na velikim takmičenjima. Mi smo bili učesnike Međunarodne balkanske olimpijade 2018. godine, 2019. godine, gdje mi smo uzeli dosta nagrada prvih i drugih mjesta. Također mi smo bili učesnice 34. Фестиваля ігри у Білої Паланці, де ми взяли найвищу кількість наград і були признані всеукупним побідником фестиваля. І по той сад наш перший годишній концерт, който ми смо спрямали ові 2 години, вежбали і мислим, да све пройде како треба і да ми порадуємо наші глядавці. Nije lako biti balerina, kažu u akademiji, jer balet zahteva mnoga odricanja. Ipak, ukoliko zaista volite ovaj ples, ništa nije teško. Da, dosta odricanja, dosta rada i najvažnije, treba to voliti. Treba to voliti. Ako to ne voliš, ako to ne ide iz duše, to je nemoguće, teško. I svi ovi djevojčice koji ovde, koji sad izađu na scenu, oni svi vole balet. Svi volят балет, а ми покушаємо нашим воспитанницам да привіємо любов прямо світу умітності, любов прямо балету і воспитаємо їх на традиціям руської школи балета. Inače, neke od koreografije koje su male i velike umetnice izvele na godišnjem koncertu su Tarantela, Prekrasni vrt, Pilići, Nova lutka, Italijanska polka, Uspomene. Na sceni je nastupilo više od 50 balerina, ali je svoj talenat pokazao i jedan mali baletan.